Pozdrav, ljubim vas vaša Nana, hoću da vam kažem šta znači kad se na primjer i cvet stavi u lep kalj. Evo vidite. I sad ću prvo da vam ispričam o ovim kaljevima. Juče sam kupovala ove kaljeve da bude jedan ovaj dekorišem. Kupim prvo tri i izvadim 2000 i platim čoveku. I sad dolazi među vremenu, dolazi drugi da kupuje isto te kaljeve i ja sad čekam. I kažem njemu, daj mi još ova tri, ova sam tri platila, kao što i jesam. Kad čovjek poče na mene vikati, kaže. Sram te, kaže, bilo ti platila, ti lažeš, ti mene praviš budalom. Ja se okrenem, ostavim i one kaljeve, ostavim i one pare i sve i od. Šta da radim, reko, nek je tebi na dušu. Odem dalje. A svidjeli mi se kaljevi. Odem dalje na drugo mjesto i kupim, evo vidite, tri ova, tri ona kalja. I još kupim kod tog čovjeka drugi ove kaljevi. Pomislim, mili Bože, evo ova ima i cenu. Ovi nisu, oni nisu njegovi, vidiš, ovo se kupim, rekao, sa cenom i više me nećeš prevariti, ali gledam kakvi ljudi ima, što on viče nego što on mene osramoti, ovi gledaju mene, gledaju, ja nisam tela ni kaljeve, ni pare, okrenem se, ajde čoveče, neš ti mene, možeš me tu osramotiti kod tog naroda koji me gleda, ali me nećeš više u životu ni vidjeti ni prevariti, tako ti je to. Hoću da vam kažem kako sam prošla juče, ali ovdje, to je sve moram da pređe preko čovjeka, da se pomiriš. Pare nisu ništa, nego je bitan ljuskost, ljuskost Božja. Ovo mi je limun i njega isto treba da sad operem, evo ga, vidi kako je ucvet. On miriši, miro miriši. Imam tri limuna, dva su mi, jedan mi je jedno tamo na, on mi nije tako kao što je ovaj, ali popravit će se, bio mi u garažu. Imam još jedan iz američki limun, isto, idi kamerman tamo snima na američki. U tom belom. To je treći limun, a ne misli neko da ja ovaj, se hvalim. I hoću da vam kažem da ovo sve treba raditi, išla sam i po zemlju. Evo vidite, i treba da se dospije sad tu iz zemlja, jel? Hoće hrane, ako staviš nešto u lep, znači, vidite kako šta znači lep kalj. Treba će i veći, ali ove godine nek bude u tom, pa će ga posle presađivati drugi. Hoće sve da se u lepo ruho obuče. Ali pamtiću, one kaljeve, ove neću, ove sam se od dobrog čovjeka kupila. Ali pamtiću onog čovjeka, mislim, hoće da me osramoti. Ali ne možeš ti mene nikad osramotiti, jel? Sam ćeš sebe osramotiti. Vidite ovo kako je lijepo, izvinite što ja malo tako pričam. Ja vama se požalim kao mojim najboljim prijateljima da se čuvate neko ja što nagrabusim. Znači čim platim pare u džep, kaljeve i bež. Ne vredi drugačiji, nego se ubaci drugi ako vidi da se nešto lijepo kaže, daj i meni, eto. Nije ni problem. Sad pogledajte ovo kako lijepo, on hoće hrane. Ja sam cveće voljela još kao mala i šumsko sam donosila, ali nije bilo ovako divni kaljeva kao što sada ima. Nego moj čiča je radio u školi, pa dole ako je, kad je kuhinja bila, onda ovaj, konzerve su bile neke kutije od kilu, od 3 kg, onda ja te konzerve donesem. Pa natrpam cveća pa stavimo na prozore, zvale se neke kao tikvice cveće. A to su muškatlovi sadašnji. Pa onda uvati ona rđa, onda ja jadno uzem od Ninašije, kako se zove, knjigica, pa zalepim ovdje papira. I ako nađemo lijep papir, onda se obradujemo i stavimo koncom, zavežemo. I to je bilo tako na prozoru jako lijepo. Hoću da vam kažem, ko voli nešto, voli. Gledam ja sad ovaj... Ima osoba, neću imentovati, kaže, ja imam cvijeća. Pogledaš, ona njemu kad je prišla jadno, ono se svo osušilo. Još ona kaže, ne znam šta mu je osušilo se.
Pa ženo draga, moraš ga negovati, pričati mu lepo. Kao čoveku. Je li ono hoće da ti cveta ako ti, da ne ubiješ u njemu onu pozitivu, nego da u njega daješ lepu energiju, da ga voliš, da mu se diviš. Evo, vidite kakvi je moj hibiskus lijep. I to ja smatram cvećem. Zaista držite ono što volite, a što ne volite i nemojte. Ja mojoj čerki rođenoj kažem, kaže ona, ja, mama, kako ti je lepo cveće, lepo ti je. Jeste lepo, ti moraš mnogo oko njega truda i da ga voliš, ako ga ne voliš, nemoj ga ni držati. Tako ti je sve. Ako ne voliš, nemoj to držati. Ako ne voliš, nemoj se udavati. Ako ne voliš cveće, nemoj ga saditi. Ako ne voliš biljke, drveće. Dobro, ja sam rekla, nemoj se udavati, ja sam se udala, ali eto, vidiš. Opet ne štimujem, imao je neki, nešto u meni ne valja. A ljubi vas vaša Nana i pozdravlja vas. Znači, evo, lepog limuna. Ovo je aloja verde. Vidite kakva je ona. I njoj moram prilaziti, ove ću odstraniti žute liske. Evo, vidite, pa će ona da potera. Ona može napolje, to ona je meni tu zimovala. Znači, od nje se pravi lek. To i svi znate, ja mislim, ako ne znate, Nana će vam posto u jednom videu kazati šta ja radim. Eto, to je to. Znači, sve hoće da je priđeš i da ga obiđeš. Pozdrav!